taj korona period je prošao, mi smo imali razgovore u tom periodu, znate da je Emir Olio se pridržavao svih mera u skladu sa uredbama Ministarstva zdravlja i vlade, tako da smo, da kažem, uspešno sa dosta povoljnom situacijom izašli iz tog perioda. Normalno imali smo i mi tu nekih bolesnih radnika, ali nije bilo to ništa značajno, tako da to nije ugrožavalo našu proizvodnju. I ako može da se kaže da smo uspešno prebrodili taj period, jesmo. Ono što smo zacrtali, planovi proizvodnje su ostvareni u potpunosti, znači to apsolutno nije uticalo da bi bilo nekih iskakanja i tako dalje. Ono što želim da istaknem da i u tom periodu i sada Emir Olio stabilno posluje, tu nema nekih velikih odstupanja ni u pozitivnom ni u negativnom smislu. Stabilna je proizvodnja, stabilno je poslovanje, sve u skladu sa našim planovima. Kažem, nema posebnih oscilacija, sve ide normalnim tokom. Koristili smo godišnji odmor 10 dana, 10 radnih dana i nastavili proizvodnju od, mislim da je 20, od 8. smo koristili 8. augusta 10 radnih dana. Nastavljena je proizvodnja, radi se najviše za naše potrebe, znači Dika brand, ženska konfekcija, modna konfekcija koja se najviše plasira u inostranstvu u našim maloprodajnim objektima i deo ide online prodaja preko našeg maloprodajnog objekta na Kapiji i neposredno kupci, znači, mogu ovde da kupuju naše proizvode. Ono što je interesantno da smo mi imali puno akcija vezano za prodaju Dika proizvoda, bilo je nekih sniženja, tako da smo u potpunosti zadovoljni sa akcijama koje smo sproveli, dobro se prodaje naša roba, kako ovde, tako i u inostranstvu, tako da je i to jedan od razloga što je Emir Olio prevashodno fokusiran na proizvodnju ženske konfekcije za sopstvene potrebe. Radimo normalno nešta i za ino kupce, ima tu nekih nagoveštaja da se radi za rusko tržište, za italijansko tržište, nešta se već i radi, rađeni su probni nalozi, ali to je to. Ono što je interesantno, znači u skladu sa reputacijom Dika brenda, trenutno što je aktuelno u fabrici je da se uvode i tri nova standarda, tako da ćemo, znači, u potpunosti da odgovorimo svim zahtjevima ino i domaćeg tržišta vezano za standardizaciju koja je neophodna kod ozbiljnih proizvođača. Znači, na svakoj etiketi će biti jasno označeno od kakvog materijala je proizvod, sve ono što zahtevaju standardi, to upravo radimo. I ono što još mogu da dodam, trenutno je raspisan oglas za prijem 30 konfekcionara, znači za poslove šivača. Tražimo radnike sa iskustvom, oglas još uvek traje, znači nije zatvoren, tako da koristim ovu priliku da pozovem zainteresovane da pošalju svoj CV ili da neposredno na Kapi ovde na Kapiji Emir Olio mogu da popune obrazac 1 ko je zainteresovan za rad. Vidjet ćemo, najverovatnije će taj oglas da traji do kraja septembra i nakon toga ćemo verovatno da odaberemo ono što nam je potrebno i za potrebe kako planiramo sopstvenu proizvodnju. Evo to je nešto u kratkim crtama. Ono što posebno želim da istaknem, da pored poslovanja za koje sam istakao da je stabilno, i želim da istaknem da su i naše zarade takođe stabilne, znači radnici na vreme primaju svoje zarade. Zna se u Emir Olio sve zarada prima između 5. i 10. u mesecu za prethodni mesec, redovno se uplaćuju svi doprinosi
prema državi, kao što i sve obaveze prema dobavljačima se redovno izmiruju, tako da Emirolju je u svakom pogledu pozitivna firma, pozitivno posluje, nikome se ne duguje, radnici imaju sve uslove za dobar rad, primaju redovno zarade i mislim da je to nešto što je posebno važno da se napomene da je to izuzetno stabilna firma. Koliko radnika ima trenutno? Trenutno imamo oko 300 radnika, znači naši planovi, vidjet ćemo kako će dalje da se odvijaju naši interesi, gde ćemo više da se fokusiramo, pa ćemo u tom pogledu i da se fokusiramo na dalji prijem. Naravno, ponovo su teška vremena, bila je korona, sada je energetska kriza, mi smo upravo dobili nešto iz vlade, iz ministarstva energetike, neke zahteve za uštede, da se urade planovi uštede, što ćemo vrlo brzo da uradimo isto, da vidimo sve što može da se uštedi, vezano za energiju, za struju, za mazut, za paru, sigurno ćemo da se odazovemo zahtevima vlade u tom delu. Koliko ova situacija, kažete, može da utiče i na ostale stvari, na primjer na izvoz? Opšta situacija je takva kakva je, normalno da se sve to odražava na svakog se odražava, sigurno da ima poteškoća, ali mi se trudimo u svakom pogledu da se prilagodimo uslovima i celokupnoj situaciji. Tako da kažem, naši proizvodi idu u inostranstvo, sasvim normalno se izvozi i prodaju u maloprodajnim objektima, tako da tu nema nikakvih problema. Situacija je takva kakva je, ali kažem, mi smo uvek bili ažurni, uvek smo gledali da preduhitrimo neke situacije, tako da smo spremni i radimo i u ovim teškim okolnostima, naravno. Da. I ono što sam hteo da vas pitam je, ranije ste ne pominjali i te nove hale koje bi trebalo da se rade, šta se sa tim sada dešava? Pa hale su to što smo najavljivali. Znači, hale su potpuno opremljene, od poda do plafona je sve novo. Instalacije, sve, znači sva infrastruktura je promenjena, tako da je jednostavno te hale čekaju da vidimo u kom smeru ćemo da se opredelimo, jer malo je teška situacija, zbog toga se i suviše neki ishitreni potezi se ne rade, čeka se malo da se stabiliše uopšte i tržište i situacija, svakako da te hale čekaju nove radnike i naš cilj je da to u tom smeru ide, da uposlimo novu radnu snagu, ali kažem, malo mi u ovom trenutku, procena je da u ovom trenutku radimo u tom obimu kako radimo, zadovoljni smo, a imamo mogućnosti da to proširimo i da bude još veća i obimnija proizvodnja, što je i krajnji cilj. I verovatno će do toga brzo da doće. Nadamo se stabilizaciji u svakom pogledu, tako da ćemo da krenemo i mi sa novim programima.